Ciao Giudì! Bravo! Ciao! Cazzo! Ciao. Allora, se non messo... Ehi, ho gasto internet! Strano. Se truemo! Se truemo! Da. Truemo se mi... Cazzo, te lo dico! Guarda, siamo dopo! Oh, evo che li piaccia! Derat, ne è piavato! Ajde da krenemo da vas predstavimo prvo ljudima koji možda neko ovde gleda, a ne zna ko ste vi. Vi ste band Havari iz Beograda, petočlani band kao što može se vidi. Svirate otprilike, ajde da kažemo, trash metal, uslovno rečeno. I postojite koliko dugo? Oko godinu, godinu i pol, je li tako? Skoro dve, pa skoro dve godine. E. Ali aktivno u proteklih godina dana. Tako nešto, da. E. Ajde sad malo vi da pričate detaljnije kako ste nastali, kako, gde, zašto, kome, čemu i ostala pitanja. Pa, nastanak Havari je više bio proces, nije to sad nešto što može tako lako da se odredi zbog toga što smo pa u početku bili neaktivni, teško smo nalazili neke članove, pa su onda neki članovi napuštali, band drugi ulazili i tako dalje, ali sama prvobitna zamisao je stara sigurno već 2 godine, međutim, eto, zbog tog sporog početka, da tako kažem, aktivni smo godinu i po dana, nekako intenzivnije, da tako kažem. Dobro, ajde, EP ste objavili, objavili ste EP Smrt iz korena, on se sastoji od 4 pesme, objavljen je pre oko, ako se ne varam, mjesec dana, možda i malo manje, ne znam tačan datum. Skoro mjesec dana, pa tako, Da? 3 mjeseca. Pa E. Kako vam se sviđa odziv ljudi, pošto realno korona je, ne može se svira sada neku svirku napravite, promovišete, okupite društvo vamo tamo, kako vam se sviđa digitalni odziv? iskreno, Ja imali sam smo... prezadovoljan, moram da kažem. Nismo hteli iskreno da imamo sad neke procene kako će to da ispane sve to više. Mi zadovoljni time kako smo radili i to nam je najbitnije da mi prvenstveno budemo zadovoljni. Ali iskreno sva podrška sada koja je bila i ono prosto prezadovoljni smo time da se ljudima dopada i da i dalje ono ljudi slušaju to i da im se Da, i dopada. maltene svi utisci su bili pozitivni. Neko se možda više svidi neka pesma, nekom drugom Pa neka, to je uvek. i to je najbolja stvar što se mene tiče, da ima po nešto za svakog, da se pronađe na neki poseban način, tako Mislim, kažem. mi sami, iako ono, kao sviramo thrash metal, point je da mi ono da ima taj diverzitet, da svako, svi slušamo nešto različito i svako pokuša taj neki svoj deo da da. I to sam primjer najviše vidio u pesmi Glavu gore koji se najviše ističe se i pijalje različito od ostalih. Onda pokušamo nekako da, iako ono, sviramo thrash metal, da to ne bude samo thrash metal, da pokušamo kombinamo što više, to je super jer na neki način ono, više publike ćemo time da privučemo različite koje sluša metal, ali ne sluša samo određen žanr. Pa i mi ćemo biti zadovoljni u bendu. Da, otprilike. da. Pa da, čuje se i po vokalu, realno nije to baš suv trash, malo vuče i na dead i tako, ono, znaš, ima sve i svašta. To sam i htio da vas pitam, baš, mislim, generalno, lično, ja, na primjer, nisam lik koji, ono, sad fan trasha i to, ali vaš EP vam mi se svidio iz nekog razloga i baš sam htio to da poentiram da nije suv trash, nego da ste baš onako opušteno ušli u to i da niste razmišljali, ajde, striktno ovo, nego šta ispadne da ispadne, ali otprilike tako nešto. Da, u suštini su različite Recite. stvari. Da, jedno smo kombinovali to, pa Ma i nije trudili smo se to. da budemo originalni, Da, pa koliko, eto, nije mislim, ni trash, nije nešto drugo, to je prosto srži, kavarija, tako da... da srži metal, i ono, bili smo samo, ok, to je metal, ali ima još mnogo stvari uz taj metal, i onda smo nekako uspeli da sve ukombinujemo, da bude, ono, ne samo to što kaže suv trash, nego da ima, ono, dodir svakog od nas, neko je svakog doprinu na svoj način, time što sluša i time, ono, šta misli kako treba se stvara muzika. Da, jeste videli, jesu uglavnom to vaši, da kažem, ajde, drugari, poznanici, ljudi iz kraja i to, ili se desilo nekad, na primjer, ono, na Facebooku, Instagramu, vidite neko okači još u pesmu, pojma nemate ko je ta ili ta. Jako pozitivni komentari
nekih nasumičnih ljudi koje mi ne znamo, gde nam govore kako su se i pronašli u našoj muzici, što je meni pogotovo drago, ali kako prosto uživaju toj muzici da je rado slušaju, ili okače na Instagram kako slušaju našu pesmu i to je znak da smo uspeli. Možda neće mnogo ljudi čuti, ali ti koji čuju, su njihovi utisci su pozitivni, oni to utigra nam se toliko sviđa da se da podele na svojim profilima. Neko čak i na Redditu uspio da ukači. Da, završili smo i na Redditu čak. Slušali su nas i u drugim državama i ono, to je na neki jedan način... Jedan kolumbijac, brazilac, da, pokoj Amerikanac. Da, tako dakle, to je na neki način super, jer onda bitno je da prosto ta ona barijera u jeziku prosto ne postoji, ljudi zapravo slušaju muziku kako čak i neko ko ne razume, ako mu se dopadne melodija, ako mu se dopadne crtej, kažem, vibe, atmosfera, onda će slušati to. Tako. Čuva se da smo iskreno rekli ono što smo htjeli da kažemo i to je glavno. Makar ne razumeli. Da. Pa da, to je najbitnije, da je iz srca i duše, da nije na silu, a generalno ono, Brazilci, provalio sam, ne znam zašto, ali vole metal sa ovih prostora, ono, Srbija, Hrvatska, Bosna i to, nemam pojma zašto, ali stvarno, ono, gotive nas. Do čega je, ne znam. Kao što sam pomenuo, korona je i realno sad za svirku nema baš mesta, ali da li imate ono neku, da kažem, svirku, neku promociju i snova koju polako već planirate za neki period kad prođe ili kako, šta? Pa mislim, kad prođe cela situacija, sigurno ćemo se truditi da što više ono, držimo svirki, da, no, da promovišemo i da promovišemo i... Trenutno je to malo, mnogo je teško, nemoguće. Da, ali čim se ukaže prva prilika, sigurno ćemo ono, da ugrabimo prosto, jer nama znači, nama nedostaje svima. Nedostaje nam, da. Prosto nekako, ono, monotono je, ali ono, pokušamo da ubijemo monotoniju time što smo izbacili. Pa najbolje smo iskoristili ovu situaciju. Da, da završimo. Pa da. Šta slušate vi ovako privetno? Pomenuli ste da slušate svi različito ovako. Ajde sad svih petara da mi kažete otprilike nešto šta privatno najviše volite, neke bendove, nešto. Pa... Zasno. Meni najviše hejtu, ja slušam nu metal, ali ja sam svoj, baš mi briga. Ali uglavnom tako, Slipknot, Korn, System of a Down, to su mi neki omiljeni bendovi koje slušam i definitivno imam uticaj od njih, i Pantera je tu, i Slayer i tako dobro, oni nisu nu metal, ali obožavam sve te bendove, tako da. Eto, na sve strane pomalo, uglavnom, suštinski svi slušamo metal, koliko ja znam. Ja prvenstveno, ja mnogo volim thrash metal. Previše volim thrash metal. To mi je meni najviše volim thrash metal. Ali pored thrash, ja sam baš odrastao dosta na Maidenima i na Black Sabbathu. I nekako to i dan danas me drži, dan danas su... Prosto i čak ponekad uzem inspiraciju odatle, ono, čak i kad slušam takvu neku muziku dobijem ideju kao i pored thrash metala kao mogu i nešto da uradim, ali volim i rock generalno, Jimi Hendrix, volim i grunge. Baš ono, slušam dosta toga, ali uvek se vratim na taj thrash metal ili makar na taj ono početak heavy metala. Motorhead, Black Sabbath, ali ono, Anthrax ipak najviše. Megadeth, Testament, Aspid. Svi slušamo Aspid. Ali tako, thrash metal i ono, ostalo se stane što se nađe. Meni je Metallica ubedljivo omiljeni band svih vremena i oni su presudno uticali na to kako ja pristupam pisanju pesama i riffovima generalno, ali ovako u posljednje vreme slušam što se tog metal žanra tiče metalcore, recimo Arhitekte ili SLA Dying, međutim nisam uspeo baš, makar za sad, da inkorporišem te elemente, nešto za mene novo, u svoju muziku, ali eto, valjda će i to vremenom doći. Međutim, da, ja kao Andri volim pored metala i rock i tako dalje, od naših recimo i Dole ili Bjesovi ili Azru. Hvala Bogu. Nadimač. Najviše volim da slušam, jel to isto kao Andri, thrash metal, ali pored thrash metala, old school heavy metal mi je definitivno omiljeni, poput Enforcera, Midnight Priest, to su ti novi bendovi koji sviraju stil 80-ih i to me ne privlači, od roka najviše ovaj slušam Rush, na primjer, omiljeni rock band.
Ja sam počela da slušam metal tako što sam počela da slušam System of a Down. Ja sam posle došla u band, pa sam krenula i trash da volim i sve i svašta sa strane u suštini. Ne onda izdvojim, da izdvojim pretarano bendovo. Recimo, posle vreme sam krenula Mastodon dosta da slušam, pošto mi je zanimljivo dosta ovi bubnjevi kako zvuči tu, za Gojira isto. Ala. Adam čita komentari. Ja ne vidim da prekida, nego suptilno ono kao. Ajde malo da pređemo na pitanja ljudi koji su postavljali na storiju, pa ćemo da se vratimo malo na priču o EP-u na kraju, pred sam kraj. Prvo pitanje, kaže, najbolja fora za ovih godinu dana koja se desila? Adam. Misli u okviru benda nešto, interna nekako. Najbolja fora, ajde, ja, okej. Okay. Pa ne znam, meni neko da... Nismo mi baš tako zanimljivi kao što možda se... meni je... Ja, u suštini interne fori, onda malo... Pa nije, sigurno ima nešto, ajde razmislite malo. Jebote, Tonsone. To je jedan trenutak na... Pa ne znam, obično to što snimamo u studiju najave za svirke, imali smo neke šaljive i za ovaj EP što smo pravili ovaj kao trailer, što je... Ono, da, to je najbolje, to je. Kao da je Jason Statham uvodio, ne znam šta, i onda se bije, ne znam, na taj fazon smo hteli da uradimo. Završilo se najmaru. Završilo se najmaru. U tome sve lepote, da, to je možda najbolje trailer. Najbolje, da. No, je to najbolje, ne znam. Pa, dobro, mislim da imamo što palimo time. Malo postojimo, nema još puno fora. Ajde, pravit ćemo mi novi intervju za nekih godina, dve dana, pa ću vas pitam isto pitanje. Da vidimo, hoće da bude isto sugovor ili neki drugi. Svi kupujte da pukneš od ceke. Ide veći sa ulicom. Slušate. A koja vam je najbolja stvar koja se desila kao band? Pa nije EP, a? Nije. Da, zapravo, da. To nam je ona najbolja stvar koja se desila besplatnom studiju. Da. Besplatnom studiju. Družna istina. Da, tata drži časove bumljeva i onda ima... Iznerviramo naplatinu. Da. To nije. Nismo ga još vidjeli. Nije najbolje stvar koja se desila to da smo se ti povezali da postoji kao. Mislim, za sad realno snimanje EP je u stvari najbolje stvar koja se desila. Ali ima ove... Pa nije nam se baš desila, mi smo je obezbedili. Bip si lovo. Da, dobro, kaže, neki momak pitao dakle ste, dobro to smo rekli, iz Beograda. Gdje ćete prvo na Bleju kad se sve ovo smiri? U čitavnicu pravnog fakulteta. Idemo u Ciglanu, sigurno. Da, u Ciglanu. Sad će da nas puste tamo sigurno kad imamo snim. Da. Eto, to je dobro fora. Ciglana nam je jedna baš... Internašava, nećemo se. Ne smemo trebati. Nije za javnost, da? Bilo gde da god hoće da ljudi slušaju muziku Rašne, možemo mi da nastupamo, eto nam prvo gledaj. Gde god bude mogo da se svira. Ne biramo, samo bude dobro. Samo da se svira. Bukvalno. A da li postoji možda mogućnost neka za, jeste razmišljali o tome, neki, ne mogu kažem dueti, ali kao ono, collaborations. Sa ostalim, sa nekim drugim, ono, kao bendovima, mlađim, starijim, kako god. To mi nismo razmišljali uopšte. Nismo razmišljali, mislim, kao, pričali smo, nije to ništa sad, ono, da će se desiti, imamo više neke naše, ono. Ne možemo ništa da najavimo, ali... Da, ali u principu što da ne, ali, da. Ko tvoje da ste za to, da ste pričali o tome, da ste razmišljali kao opciji, na to mislim. Šta? Da li ste razmišljali o tome generalno, ne da najavite, nego kao da li ste im, ono, bez veze da li ste to pričali o tome? Da, baš to. Nismo ni protiv toga, nismo možda ni bili sad u prilici da uopšte razmišljamo. Nikad se ne zna jednog dana.
Kaže, sociopolitički pogledi i orijentacija. A o, nemojte to. Samo ovo da mi stanje se pitanje bolje. Nećemo da mu stvari sve sve na nekoliko teške teme, a? Radilo se dovoljno. Generalno mi kroz tekstove ne ovo gledamo da se... Da izbegavamo te teme. Da, da je teme koje deli ljude ne želimo. Svako kako hoće da doživi, neko živi na svoj način, ali mi ne idemo ono, da nam to bude primarno. Da propagiramo. Da, da, ne želimo. Više... Mi u bendu imamo različite stave po mnogim pitanjima i ne želimo ništa što će da deli ljude, tako da... Čak i ako neko pomisli da je nešto vezano za tako nešto, nije nam to bila primarna zamisao, to je već neki lični doživljaj te osobe. Tako da, mislim, to je super ako oni tako dožive, ili nije, ali kogod da dožive na svoj način, super. Da. Bukvalno. Bitno je da dožive. Da. Ali ne želimo političke teme u našim pesmama, upravo iz tih razloga. Da, baš to. Da. A kako nastaje vaše pesme iz jam sessiona, donesu gitaristi, pevač, kako? Pa uglavnom kod kuće neko snimi audio i onda pošalje nekom drugom i onda tako nastane pesma. Mislim, ono, najbolje kada svi ono, budemo na probi i radimo na nečemu što neko postoje, onda tad najbolje bude. Ali već iskreno snimimo kod kuće pa kao, čuje ovaj, ovo radimo na ovo, već dobro je, nije dobro. Seroprevalencija je nastala, seroprevalenciju smo zajedno pisali, bili da. Smo Kaća, Andrija, kod mene da. I priča je spontano nastala. Mislim, možda su ti rifovi postojali ranije, ali smo ih lepo uklopili na licu mesta. Bukvalno i... je bilo, rockera, ako imam ovaj jedan rif, i onda sam ja smislio drugi rif i onda smo samo sedeli kao ajmo ovako, pa može ovako, ne može ovako i onda posto... Kad smo onda u studio doneli tu ideju, ovaj, tada smo nekako uspio napinu tu celinu i onda je samo ono ospio tekst, onda smo si, tu smo zajedno radili. Taj glavu gore smo isto, možda su rifovi nastali pojedinačno, ali smo dosta neposredno i svi zajedno radili na toj pesmi i upravo nam je zbog toga ta možda i najdraža jer smo tako učestvovali. I to svako na svoj način. Ne pita se jedna osoba, sigurno dođe, ja imam sve ovo i sad ćemo ovo da koristimo, može. Prosto, da, prosto ne bude to to. Da, prosto, e, imamo ovo, ajde radimo na tome i nema tako nas se najde. Da. Ne vidi video, da, ne vidi video. Jedin ima dobro video. Adam jedin ima dobro video. Ja, sam prišao on chain. Eto to. Čekaj, ću ovdje da blame da zičem. Zajemamo to. Tako, to je, to je jako zajemo. Uvijete ga posti pisa. Mislim, tako nastaje to. Oja, kaže, jedan momak napisao, ili devojka, nemam pojam, ne zapisujem imena, zapisujem samo pitanja, kaže, kako biste opisali sebe kao ličnosti? Ajde ukratko, nećemo dajim s tim pitanjima, ali onako čisto da se, da se predstavite kao... Ono. Najlepši? Najlepši, ne mogu jednom reću da se objasni. Jednom reću ili... Tekno, ali ono da... Najkraće što možeš, ajde tako da kažem. Pa ne znam, ja mislim, ja bih, ja bar volim da mislim da sam šaljiv i interesantan nekad, a umem i da budem baš ozbiljan i ja tako, nekako sam podeljen. Ne znam. Nemam već, budem ozbiljan. Nekad. Pa ne znam ja. Idemo po redu. Meni treba smisliti. Ja ne, pa i meni treba da smislim. Ne znam kako bih se opisao to. Kao... Nije, pa najpre kao neko ko je marljiv i ko se trudi da bude vredan i eto. Ko misli za sebe da je pametan. Ali samo se trudi. Ali samo da misli i samo se trudi. Svi smo vredni, svi radimo zajedno i vredni. Sada i svi smo super i da. Ambiciozni. I ambiciozni. Da. Da. Bićemo u kancelariju makar nešto band. I to nam je. Ne ginu na modelu, kako i kravate. Dobro, Kaća ne mora, ali mi sigurno. Da. U ofisi. Bele mantile. To ja ću bele mantile da nosim, da. Zvoli, ko će sledeće biti? Evo, ja sam, ja, ja, ovaj, ja... Oni neće. Ja, ne, ne. O, ajde, ja sam... Da to opišem. Mislim da sam ozbiljan, ali nisam, pametujem previše. Dobro da nisi rekao da si pametujem. To je isto. To nije zvrlo. To sam čekao. Da, pisala je Milica. To nije smrano. To nije smrano. Nije, mislim, ono, svi smo ozbiljni i umemo da budemo neozbiljni, ali on to mi čari. Pa da, u kavari smo neozbiljni, a ovako smo inače ozbiljni. Čekaj, šta? Čuti. Ne, odaj tajne. Ali da, takvi smo. Katja? Ne znam bukvalno što da kažem, reći ti vi. Maloletna. Maloletna.
ajmo, to nije sad svi stvarno tebe slušaju. Ja nisam nešto naročito impresionan. Nije mogao bolje da sam piše, verujte mi. A dobro. Ping nismo, to najbolje. Da, ping nismo, dragi nismo. Ja sam iskren prema sebi. Prema sebi. Da. Prema mom čale. I tako. I tako. Jel neči i otac prati live kad ste tako fini sad? A da, evo, moji prati moja, u drugoj sobi sad. Moja majka, 100%. Ćao, znao, majka. Znao, 100%. Ćao, Andre, vam majko. Ovaj, ajde malo da se vratimo na EP, ipak je to, ajde da kažemo, glavna tema razgovora. EP je objavljen... Kad bude mogućnosti, bit će koncerata, promocije svirki i ostalih stvari, to je jasno kao dan. Imate li možda nekih daljih planova za snimanje ili generalno nekih planova, kao ajde, ne za snimanje, nego nekih planova kao band? Imate li nešto kao što ste... Pa više imamo ideje šta bismo... Dobro, ideje. Ajde, koje smete da predstavite javnosti? Tu ideju za jedan single u nekom narednom periodu, ne znam baš sad, u zavisnosti od mogućnosti kad će to biti. I to je jedina konkretna ideja za koju sam ja makar siguran da će se realizovati, ali svakako će kad tad da bude i drugih pesama. Prvenstveno čekamo samo da se ono, da dođe do mogućnosti da promovišemo EP, jer ono nije poenta sad mi da izbacimo brda materijala, nismo ni EP promovisali. Ali svakako imamo za sad ideje, pa ono kad se ukaže prilika da promovišemo EP, onda kasnije realizujemo te ideje i onda prosto ima vremena. Da. Mada ako ostanemo u karantinu dugo, ko zna šta se uđe? Samo nam treba i par. U tom slučaju se skuplja Kenta i pravite svoj studio mini neki. E, možda. Možda. To je sić. Pa kupit ćemo. Kupit ćemo citadelu. Ćao, Luka. Ne gledam šta mi je. E, da, red je da pomenemo da ste snimali EP kod Luke iz Kozarborna u Citadela Studios. Jevi ga, pak je, čovjek je zadužen za to što zvučite dobro, šta da vam kažem. Da. Vlade, glavni rad. Izvuku je to Čika Luka sve. Da li ti ja malo, pošto ja završavam za muzičkog producenta i onda mi je to interna fora, jel? Dobro, ono što je sigurno jeste da će glavu gore da se sluša, da je to najradio friendly, to ste vjerovatno i sami svjesni. Glavu gore sluša. Idemo na rock radio. Dobro, da se ne lažemo, bolji ste od pola bendova koji tamo završe, ali nećemo o tome. Što da ne, bolji smo od više nego pola. Ne, ja neću o tome, vi možete, slobodno. To... Nije, mi se trudimo da budemo skromni, iako to nismo. Trudimo se. Šalim se. Dobro, šta vam kažem? On obožava naše pesme. Hoću i ja da ga pozdravim. Ima najljepši ime na svijetu. Eto ljudi, nadam se da smo ljudima koji su gledali ovo malo predstavili vas, vaš EP, vaše planove i ceo band. Drago mi je što smo radili ovaj intervju. Nadam se da vam je sve bilo okej. I nadam se da ćemo da se gledamo na proleće leto na nekoj svirci koncertu, da će ja prođe sve ovo pa da skačemo svi zajedno. Naravno. Apsolutno. Eto, hvala vam ljudi, budite mi dobri pa se gledam. Hvala. Veliki pozdrav, čao. Ćao. Ćao. E, ljudi, ovo je bio četvrti live intervju koji je Highway Star Magazine radio sa grupom Havari iz Beograda. Oni su nedavno objavili svoj prvi EP, Smrt iz korena, koji se sastoji od 4 pesme.
uskoro, odnosno kad bude bilo prilike zbog korone, cijele situacije će raditi svirke, mogli ste sve to da čujete u live-u, a mi se gledamo u novom live-u HiveStar magazina koji će biti najavljen uskoro. Hvala vam svima, budite dobri i vidimo se.